A nastavničko veće se potrudilo da ono polovinu, ja mislim i više 80% nagradi određenim nagradama, diplomama, pohvalnicama i tako dalje. Za učenike generacije ima i tablet računar. Za ostale malo skromnije nagrade, ali sam siguran da ćete ih koristiti, a ujedno će vam biti lepa uspomena na ove vaše učeničke dane. Da ćemo najprije da krenemo sa pohvalnicama. Pohvalnice za učešće u dva nastavnim aktivnostima tokom škole